Učesnici ciklokros prvenstva Vojvodine koje je održano u Šidu imali su idealne vremenske uslove za takmičenje. Okupilo se oko 70 takmičara svih starosnih kategorije i 7 biciklističkih klubova. Staza je naša tradicionalna u parku Zelenom pojasu. Kompletno u svim takmičenjima je bilo negde oko 70 učesnika. Ovo je prvenstvo Vojvodine i pravo učešće imaju klubovi iz Vojvodine. Tako da smo danas imali jedno, mislim da je oko 7 klubova, Elit Novi Sad, Agresiv Ruma, Biciklistički klub Šid, Biciklistički klub Jednota, zatim Riz Cycling i dalje, Mala Remeta. Tako da to su klubovi koji su bili, mi imamo još klubova u Vojvodini, ali su trenutno na pripremama i ne voze oni ovu disciplinu. Ovo su znači uglavnom klubovi koji rade s mlađim kategorijama i tu su svi bili. Takmičarska staza u parku kapetana Krunoslava Ivankovića sadržala je sve potrebne elemente na koje su biciklisti iskazali svoju brzinu i spretnost. Ta disciplina zahteva da malo bude malo i blata, malo i šljunka, malo i staze, onda prepreke koje se preskaču kao na, znači da se siđe s bicikla i onda u stvari ne bude tu neka pretjerano velika brzina, više je onako veština u pitanju. Tako da nije bilo tako nekih ekscesa, sve u redu, sve dobro. Trka se odvijala po planu, bez povreda i tehničkih problema, uz veoma dobru organizaciju, tako da su i učesnici ciklokrosa zadovoljni kako je ovaj sportski događaj protekao. Staza je super, dan je fantastičan, za razliku od prošle godine kad je padao snijeg i bilo je jako hladno, danas je izvanredno vreme. Mogu samo da pohvalim Dušana Gojića i biciklistički klub Šid i Vojvođansku asocijaciju biciklističkih klubova na sjajnoj organizaciji, dobro obeleženoj stazi, sve je pripremljeno. Fantastično je. Staza je za moj ukus odlična, sve je ravno, ima na jednom delu prepreke. Prošla trka odlično, u najboljem redu. Ja znam da se i drugim ljudima svidjela, pošto nama jeste. Da li si zadovoljna svojim rezultatom? Pa jesam, mogla je bolje, ali dobro. Po završetku takmičarskog dela sledilo je proglašenje najboljih. Organizator ciklokros prvenstva Vojvodine bili su Asocijacija biciklističkih klubova Vojvodine i biciklistički klub Šid. Biciklisti će se u Šidu ponovo okupiti 22. januara, kada će na biciklističkoj stazi MTB Jednote biti održano ciklokros prvenstvo za Kup Srbije.